rođen u Beogradu. Odrastao na Čuburi, u radničkoj porodici. Da daje sve od sebe, naučio je pod kočevima studenta i radničkog. Iskusan privrednik. Inženjer građevine. Stručan, ambiciozan i prodoran. Predvodio obnovu razrušene zemlje. Čovek od dela i poverenja. Potpredsednik Srpske skupštine, uvažavan od svih. Poštovani građani, ja hoću isto što i vi. Stabilnu, solidarnu i naprednu Srbiju. Dela govore. Mrkonjić.